Odbornička grupa najbolje za Pirot je očekivala da dnevni red ove skupštine bude malo drugačiji s obzirom na goruće pitanje koje postoje u ovom gradu, a to je vanredna epidemiološka situacija. Smatramo da je bilo neophodno najpre na ovoj sednici staviti na dnevni red razmatranje rada kriznog štaba, odnosno vanrednu epidemiološku situaciju koju krizni štab u ovom gradu ne proglašava. Ako izađete van ove sale u zdravstvene ustanove u ovom gradu, vidjet ćete da je situacija zaista ozbiljna. I ja ne trošim vreme govoreći o ovome, s obzirom da su sredstva u budžetu opredeljena i za rad ovog štaba. Mi imamo ljude ovde koji su se pre neki dan u velikom broju smrzavali ispred zdravstvenih ustanova u našem gradu i to je po meni jako veliki problem. Mnogo veći problem od toga što je javni dug Republike Srbije u ovom trenutku 27 milijardi dinara. Zloupotrebit ću ovu jednu rečenicu. Budžet, naravno, da nećemo podržati kao opoziciona grupa, dakle, najbolje za Pirot neće podržati budžet, zato što smatramo da, kao i prošle godine, nije racionalno dati 56.000 eura za luksuzni automobil marke Lexus, kada je državni dug Republike Srbije za početak 27 milijardi dinara, to je dug koji imamo svi mi, bez obzira da li je to u pitanju budžet lokalne samouprave ili budžet Republike Srbije. Preći ću na budžet, najpre oko prihodne strane. Bilo je govora o tome kako se budžet puni. Budžet se puni po raznim osnovama. Između ostalog, jedna od tih osnova je porez na imovinu. Dobili smo obećanje da će se to pitanje razmotriti. Formirali smo komisiju, do sada nije se mrdnulo sa početne tačke. Dakle, očigledno je da je plan bio da se samo formira neka komisija koja neće uraditi ili neće moći da uradi ništa i, kako bi gradonačelnik rekao, ali reći ću i ja, da se i dalje nastavi sa skidanje kože građanima Pirota. Dakle, građani Pirota će očigledno i u 2021. plaćati veće poreze na imovinu, neravnopravno raspoređene kao što smo više puta do sada govorili, i ti porezi i dalje nastavljaju da pune očigledno kasu grada Pirota, čak i za neke luksuzne stvari kao što su luksuzni automobili. Glavne primedbe koje imamo kao odbornička grupa su kapitalni projekti koji se ne realizuju po prioritetima koji su potrebni našim građanima. Ja sam ovde video da je 30 miliona dinara opredeljeno za javnu rasvetu, odnosno rekonstrukciju javne rasvete, pa sam verovao da će se odustati od projekta javno-privatnog partnerstva u gradu, a sada vidimo da se dodatna sredstva opredeljuju za to javno-privatno partnerstvo, koje, kao što smo mogli da vidimo, u mnogim gradovima pobudilo velike sumnje na neregularnosti, kriminal i korupciju. Pre nekoliko sednica mi smo dali javnom preduzeću Komunalac izmenu statuta gde smo im omogućili da se bave tim stvarima, upravo tim stvarima. Zamena bandera i zamena svetiljki. A sada vidimo da se javno-privatno partnerstvo nastavlja, ali nažalost to je očigledno cena koju će građani Pirota morati da plate kao kompenzaciju za ostanak prethodne garniture na vlasti, a sada u okviru vladajuće stranke. Dati milion eura za bazen u ovim trenucima smatramo da nije smisleno. Dakle, ponovit ćemo, mi nismo protiv izgradnje otvorenog plivačkog bazena, nismo protiv njegove izgradnje, ali smo zaista da se najpre reše neke elementarne potrebe naših građana. Elementarne potrebe. Kao što smo videli u ovoj epidemiološkoj situaciji, kada građani Pirota imaju zdravstvene potrebe, mi to ne rešavamo, krizni štab to očigledno ne rešava. Da li je to u pitanju medicinski ili medicinski deo, ne želim da ulazim u tome, komandant štaba je odgovoran za to, pa će on morati da da odgovore na sva ta pitanja. Mi sada dajemo, da se vratim na temu, 120 miliona za dalju izgradnju bazena. Više godina, da ne kažem više decenije, unazad smo
govorili o tome da je neophodna izgradnja nove zgrade hitne medicinske pomoći koja bi u ovom momentu dala veliki doprinos svim novim ljudima koji imaju određene zdravstvene potrebe u ovoj epidemiji. Gospodi iz kriznog štaba bih molio da pogledaju gore u bolnici i u domu zdravlja uslove u kojima rade lekari i medicinske sestre. Oni na pauzama nemaju niti flaširanu vodu, niti sendviče, pa bih pozvao one koji imaju iskustvo u tome da malo daju skromni doprinos da sada pomognemo zdravstvenim radnicima, da koliko toliko sačuvaju dostojanstvo i da se osete kao ljudi. Zbog svega ovoga, odbornička grupa, najbolje za Pirot, moram da prekinem zbog ograničenog vremena, neće podržati ovaj budžet i smatramo da ovaj novac, novac građana Pirota, koji su teškom mukom zaradili, može da se upotrebi na jako bolji način.